Hvala Gospodu što mogu da budem prvi na ovom kampu. Čini mi se da sam prošli kamp bio poslednji, na tako poslednji dan. Jel se seća neko prošlogodišnje kampa? Jel bio neko prošle godine kampa? Ne. Dobro. Eto, hvala Gospodu, hvala vama što ste došli na kamp i hvala organizatorima što su me pozvali da ispredajem jedan čas, neko biblijsko naučavanje, da kažem, iako mi je brat poželeo dobrodošlicu da propovedam, ja neću da propovedam na taj način, nego ćemo malo da se bavimo jednom temom, koja je i tema ovog kampa, a mi nismo dobili specifičnu neku temu, nego smo onako svojevoljno mogli da odaberemo pravac koji treba da obrađujemo. Naziv ovog kampa je influenceri ili oni koji vrše uticaj, je li tako, u slobodnom prevodu. Tako da, dobar je naziv i smatram da je to nešto što mi kao crkva treba da razvijamo u svojoj službi, u svom životu, jer svakako, verovatno ćete čuti ove nedelje dosta toga o uticaju, već ste možda i čuli i sinoć, ali svakako svaki čovek vrši neki uticaj. I mi vršimo na nekoga i neko utiče na nas, bilo dobar ili loš, i svakako ja verujem da svi mi, bez obzira da li smo na novo rođeni ili ne, želimo da vršimo dobar uticaj. To je želja svakog čoveka. I sad ja sam odabrao jednu podtemu, a nazvao sam je uticaj sredine na tebe ili na mene. Dvoumio sam se između ovog pravca i još jedan pravac koji je jako, jako važan, a to je uticaj organizacije na čoveka, na službu, na crkvu i tako dalje. I voleo bi tu temu također da neko obradi, pošto je organizacija jako uticajna na nas. Organizacija generalno ima uticaj na članove ili simpatizere tih, da li je to neke sportske, političke, verske ili koje god vrste organizacije. I pošto je u današnje vreme organizacija često puta nešto omalovaženo u tom smislu da ljudi ne smatraju nešto važno da treba da negujemo i da gradimo, bez obzira da li smatramo organizaciju kao važnu ili ne, ona ima ogroman uticaj na nas. Tako da, eto, danas nećemo o organizaciji, ali govorit ćemo o uticaju sredine na nas. Jer imate svi telefone kod sebe. Dobro, ne treba da ih vadite. Imat ćemo nešto u toku predavanja što će nam trebati. Ako nemaš telefon, treba ti ili papir i olovka da upišeš jednu stvar, ali o tom ćemo malo kasnije. Ja sam nazvao ovu lekciju princip pet prijatelja i stavio sam ovaj logo. Ko od vas poznaje ovaj logo Five Guys? Natu, moj prijatelj iz Francuske, on zna. Ako niste znali, nisam ni ja poznao do prije možda dva mjeseca, da je to lanac brze hrane, slično kao McDonald's, relativno nov lanac, nekoliko desetina godina od kad postoji, ali zadnjih 15 godina se dosta rapidno razvija i širi se po Evropi i verujem da će uskoro biti i u Srbiji. Zašto? Taj lanac ima odlične hamburgere. Jel volite McDonald's? Ne. Dobro, nije zdrava hrana, ali je ukusna. Jel' tako? Dobro, a šta volite od brze hrane? Pljeskavice. Znate kad je kao leskavice. Znate kad je sad krenulo u rat u Rusiji da se Mek povuko i Rusi su rekli, dobro, pljeskavice znamo i sami da pravimo. Tako da, to nije neka nauka, ali jeste da napravite kao Mek takve pljeskavice, odnosno te burgere, treba znati. Five Guys je mnogo bolje od Meka. Mnogo veće su i porcije, i bonfrit je mnogo veći, tako da nešto odlično, odlično. Ja bih voleo ubrzo da to dođe do nas, a i NATO bih voleo, jel' tako? Jel' bih voleo? Dobro, evo, ovo je samo logo da bi zapamtili naziv ove lekcije. Princip pet prijatelja, idemo sljedeći slajd. Kao što sam rekao, okolina ima ogroman uticaj na nas i možemo da vidimo da je Isus činio ono što je video i naredio da i mi činimo ono što vidimo.
I on očekuje od nas da činimo ono što smo vidjeli od njega. Ono što je on uticao na ljude u to vreme, na njegove učenike, na njegove poznanike, tako dalje. On je ostavio zapis u svojeg evanđelja i u pismu da i mi to činimo što je on uradio. Dobra stvar u vezi našeg Gospoda Isusa Hrista, pored svih ostalih dobrih stvari, jeste to što on ne traži nešto da radimo mi ono što on nije radio. Tako da imamo često puta neke mentore, učitelje koji očekuju od nas da mi radimo ono što oni ne rade. Gospod Isus Hrist nije takav. On ono što je odradio, to očekuje od nas, a blagoslovio nas, kaže, veća dela ćete činiti kad ja odem, jer Duh Sveti će prebivati u vama. To znači, ako je on iscjeljivao bolesne i kroz nas Duh Sveti želi da iscjeljuje bolesne. To znači, ako je on širio mir i on želi da Duh Sveti kroz nas širi mir. Tako dalje, bezbroj i pravaca imamo gdje želi Duh Sveti da deluje kroz nas. U Jovanu 5.19 Isus je rekao, zaista, zaista vam kažem, sin ništa ne može da čini sam od sebe. On čini samo ono što je video od oca, to čini. Šta otac čini, to isto čini i sin. On je tu uporedio sebe kao sina Božjega, kao onaj koji se rodio i tako dalje, sa nebeskim ocem koji jeste u stvari Bog koji je delovao kroz to telo i nazvavši sinom, a oni su bili u savršenoj harmoniji, ali možemo da vidimo ta ljudska strana Gospoda Isusa Hrista je radila samo ono što je Bog očekivao od njega. Tako da ako on je gledao od njegovog oca i mi treba da se ugledamo najpre na Gospoda Isusa Hrista koji je naš savršen primjer. Druga stvar koja govori često puta je čitana prilikom službe Novog pranja i kaže, dakle, ako sam ja Gospod i učitelj oprao vama noge, onda ste i vi dužni da perete noge jednim drugima. Ovo je stih na kom mi temeljimo zašto praktično imamo službu Novog pranja. Neke zajednice to ne praktikuju, ali Biblija jasno govori da to treba da činimo i sad mi to smo s vjerom prihvatili i vjerujem da većina zajednica i vi koji ste članovi tih zajednica da imate ovu službu. I završava ovu misao Gospod Isus Hrist kao, dao sam vam primjer, činite onako kakav sam ja učinio vama. Tako da savršen primjer imamo, onaj koji utiče na nas jeste Gospod Isus Hrist, samo je pitanje da li mi želimo da dozvolimo da on deluje i utiče na nas. Biblijski termin prijatelj, a generalno u svetu ja smatram da je najkvalitetniji međuljudski odnos. Nije najuzvišeniji, najuzvišeniji jeste bračni odnos, biblijski. Jeste srećni zbog toga? Dobro bit ćete kad stupite u brak. Ali najkvalitetniji odnos međuljudski jeste prijatelj. Isus Hrist je nekoliko puta nazivao ljude prijateljim svojima, i jednom se obratio njegovim učenicima i kaže, ja vas nazivam prijateljima jer sam vam obznanio sve što sam čuo od svoga oca. Zašto on je smatrao učenike svojim prijateljima? Zato što im je rekao sve. I dobre i loše stvari. Jednom puta jednom je rekao, đavo, otidi od mene. A prijatelj mu je bio. Pored toga je bio učenik. I na osnovu ovoga možemo da zaključimo da svako od nas ima prijatelje. Svako od nas ima bliske prijatelje i svako od nas utiče na prijatelje i prijatelji utiču na nas. Tako da, danas imamo taj termin da može da budeš introvertan i ekstrovertan. Jel' tako ako sam ispravno izgovorio? Znači, možda budeš zatvoren, to je taj introvertan tip, i možda budeš otvoren tip, ekstrovertan, gdje god se pojaviš ti uvek lako stupiš u kontakt, vežeš se nekim možda situacijom, činjenicom ili poznavanjem sa nekim nepoznatim tebi lično i tako dalje. Bez obzira da li si ovaj tip ili onaj tip, imaš prijatelje. Imaš i bliske prijatelje, imaš međuljudski uticaj sa tim prijateljima. E sad, idemo na nešto što se zove tvojih 5 najboljih prijatelja. Evo, ovo je jedan print screen iz mog telefona. I dobro je što je tako, to nije namješteno, nego onako je nešto izvučeno. Sad ćemo da napišemo 5 najboljih prijatelja u svoje telefone. Jel možemo to da uradimo?
Znam da je malo nezgodno, ne želim da vidi one pored mene, da li ću njega upisati ili neću, ali ovo je jako važno. Evo, ja sam bio otvoren, neću da tražim od vas da upišete pet najboljih prijatelja, ali svako od nas mora da ima barem pet prijatelja. Možda nisu najbolje onako kako bi želeli da budu, ali evo, ja ću početi sa svojim primjerom i vi polako razmišljajte i krenite da upisujete, nemojte da žurite. Nije baš lako pet prijatelja da nađete i da su vam zaista dobri prijatelji. Evo, ja sam svoju suprugu, to mi je najbolji prijatelj i sve. Ima jedna pesma koju neću da citiram ovdje, šta mi je. Ali ona je meni najbolji prijatelj broj jedan. Vi nećete upisivati svoje roditelje, niti braću, mislim braću i sestre možete u stvari, pošto sam ja upisao, ali dece nemate, tako da taj odnos sa decom i sa roditeljima jeste prijateljski, jeste uzvišen, možda bude odličan, ali to nije nešto što sad želimo da analiziramo i da razmišljamo. Znači, meni je supruga najbolji prijatelj, vama ne može da bude zato što nemate bračnog druga. To sam i pomenuo, da je to taj najuzvišeniji odnos koji je međuljudski odnos među nama, ali vi ćete to imati za možda par godina. E sad, broj dva recimo je meni moj rođeni brat, Martin. Broj tri, čovjek koga vi poznajete, Vladimir Červeni. On mi nije brat ovako pokrevno. Ali mi je jedan veliki prijatelj. Broj četiri mi je opet jedan moj brat. Dobro, hvala Bogu, ja imam četvoro braće, pa imam koga da opisujem. Ali to je prednost. I broj pet mi je brat od tetke, recimo, to je Darko. I broj šest mi je broj jedan. Dobro, e sad, to je neki spisak pet mojih, ali to su mi zaista dobri prijatelji, da kažem najbolji prijatelji. Iako bi spisak mogao da bude još malo duži, možda još nekoliko imena, ne vjerujem da bi bio više od 10, možda još dvoje, troje bi mogu, ali sad nije pitanje ko je broj 2, broj 3, broj 4 i tako dalje. Obično mi ljudi imamo jednog najboljeg prijatelja i to i treba da bude tako, pa taj nam postane možda i kum ili kuma, pa se godinama to malo i pogorša i tako dalje, ili pogorša. I tako dalje, ali da analiziramo od drugog do petog mjesta da su nam podjednako isti prijatelji. Kvalitet prijateljstva da nam je isti. Broj jedan obično se ističe. E sad, polako pišite, ako niste, krenite. Dok ja budem govorio u vezi ovoga, želio bi da na kraju imamo pet imena upisan, svako da ima pet imena upisan. Je li to problem? Nije. Je lako napišete pet imena? Ko lako napiše? Hajde vidite. Pa, nije baš tako i najjednostavnije. Dobro. Ko napiše dva imena lako? Dva imena možemo, jel? Evo, idemo sljedeći slajd. Važne odlike, znači ne odluke, odlike ili karakteristike tvojih najboljih prijatelja. Dok vi to i razmišljate i pišete, mi ćemo da analiziramo šta je važno da ti prijatelji imaju i onda ćemo malo da govorimo šta je važno da nemaju ili bilo bi poželjno. Jer na kraju ove analize, da kažem, treba da dođemo do zaključka. Recimo, kad bi, molite vratiti samo prethodni slajd, kad ne bi poznavali mene lično, a poznavali bi barem četvoro imena od ovih ljudi, vi bi lako zaključili kakav sam ja čovjek. Znači, to je jako jednostavno. E sad, zato što jako lako zaključite kakav sam ja čovjek na osnovu mojih prijatelja, to je taj uticaj koji ja imam na moju okolinu, na moju sredinu. Znači, bez obzira da li ja hteo da imam uticaj ili ne, ja ga imam. Svako od nas ima uticaj. Znači, to nekako zapamtimo. I jako je bitno da to zapamtimo zbog toga da bi radili na sebi, da bi poboljšali taj uticaj. Jer ključna stvar je da crkva ima uticaj na okolinu. Crkva ako izgubi uticaj na okolinu, ljudi, malo ljudi će se obraćati ka Gospodu. A naše poslanje crkve jeste da se ljudi obraćaju ka Gospodu.
da dođe do probuđenja, da dođe do novih ljudi, da dođe do tih ljudi koji trebaju Hrista, a svako treba Hrista. Znači, ajde da vidimo sljedeća stvar, važne odlike tvojih najboljih prijatelja jesu. Prva stvar, da li su na novorođeni? Evo, od mojih 5 najboljih prijatelja svi su na novorođeni. Šta želim da kažem? Ja imam prijatelje koji nisu iz crkve, ali ne mogu da ih klasificiram u ovu grupu. Zato što ima puno različitih stavova između mene i onih koji nisu na novorođeni. Neko od tih ljudi možda jeste i bolji čovjek od ovih na mojoj listi, ali ja ne mogu da imam taj pogled koji oni imaju sve dok se oni ne nanovorode, sve dok oni ne okrenu način gledanja na život. Znači, to je neka ključna stvar, da formiramo svoje najbolje prijatelje među nanovorođenim ljudima. Mi treba da gradimo prijateljstvo sa nespašenim, sa grešnim ljudima, ali ne možemo da izgradimo najbolje prijateljstvo sa nespašenim ljudima. Zašto? Zato što to ni Isus Hrist nije izgradio. Malo ćemo kasnije o tome. Da li su tvojih godina? Ovo je pitanje koje možda vi toliko ne smatrate važnim, ali jeste važno. Ja se sjećam dok smo mi bili vaših godina, neki pojedinci su se družili sa starijim nekim propovednicima, pastorima ili nekim uglednim hrišćanima koji su bili već stariji ljudi. Znači, nije tu loše da imaš ti dobar odnos sa tim ljudima, da oni imaju uticaj na tvoju službu, da se gradiš pomoću njihovog iskustva. To je dobra odlika. Ali ti treba da nađeš okruženje tvojih godina. Znači, ne može da imaš taj pogled, recimo, sa ljudima koji su 30 godina stariji od tebe. Ajde su još 10, 15 do 20 godina, zato što je to životna doba koja je potpuno drugačija od one u kojoj si ti sada. Tako da tvoji najbolji prijatelji treba da budu u nekom tvojom razdoblju godišnje koje si ti otprilike i u tom, da kažem, generacijskom pogledu. To je prirodna stvar i to tako deluje uvek i tako će i delovati. Treća stvar koja je za nas hrišćane jako važna, to je da su tvog pola. Znači, ne može da gradiš, ako si momak, nemoj da gradiš najbolje prijateljstvo sa devojkom. Znači, samo je pitanje, normalno, ako planirate da stupite u brak i sve to kako ide, sad nije tema da o tome govorimo, iako je jako važna tema i trebalo bi da redovno da se izučava i na kampovima i na omladinskim i tako dalje, ali ima ta razlika koja jeste između muškarca i devojke ili žene, koja treba da bude ta distanca. To je prirodno i to tako treba da ostane. Treba da imate prijateljstva, ali imate granice. Znači, to ne smemo da dozvolimo da umanjujemo od nivoa koje nama kao hrišćanima dozvoljava Biblija. Znači, da li su tvoje pol? Četvrta stvar, da li su uključeni u službu u crkvi? Ovo je važno ako ti nisi uključen, da počneš da se družiš sa ljudima koji su jako uključeni u službu. Zašto? Zato što će te oni povući u tu službu. I odlična je stvar ako se uključiš u službu. Jer svako od nas treba da bude uključen u službu. Kad smo slušali brata Bernarda koji je bio ovdje pre par mjeseci i koji je pohađao biblijske škole, znam iz predmeta rasta crkve, ako se sjećate, ima 7 principa kako svaka crkva može da raste i obično raste. Nisu samo ti principi, ali to su provjereni, iskusni principi na osnovu kojeg crkve raste. I on je rekao, prvih 5 je nabrojao kao molitva, izučavanje i tako dalje. I rekao je, zadnja dva principa, ako primenjuješ u svojoj lokalnoj zajednici, ona će rasti bez obzira da li je to zdrav rast ili nezdrav rast. Zato što postoji i nezdrav rast, ali nećemo o tome. I ono što je rekao kao 6. princip, ako primenjuješ, to je da svakog uključiš u službu. I mi kao vođe crkvene, kao pastiri, propovednici ili šta god nas Bog upotrebljava u određenom vremenskom razdoblju da služimo, treba da uključimo svakoga. I svako treba da nađe mjesto gdje će da služi. Jer to je princip koji Bog očekuje od nas. Kao oni koji su dobili one talente, ona dvojica koje su dobili talente, a koji su razmnožili, radili, oni su bili pohvaljeni, nagrađeni itd. Onaj koji je samo sačuvao ono što je dobio, bio nazvan kao lenj i kao zao sluga Božije.
Znači, ne možemo da budemo deo crkve, a da ništa ne radimo. To je pogrešno i za crkvu i za tebe kao pojedinca. I posljednja stvar, ono što je on rekao za rast crkve, to je da je svako važan. I to je svezano. Ako si u službi, onda si i važan. Tako da, traži prijatelje i dobra odlika tvojih najboljih prijatelja jeste da su uključeni u bilo koju službu u crkvi. Naredna stvar, da li smo u kontaktu najmanje jednom nedeljom? Ovo je i test za spisak i listu tvojih prijatelja. Jeste napisali? Dokle smo stigli? Jel imamo tri imena? Ko je napisao tri imena? Nemamo toliko prijatelja. Četiri? Pet? O, dobro ste. Da li smo u kontaktu najmanje jednom nedeljom? Ovo nije baš striktno jednom nedeljom. Ovo bi trebalo jednom dnevno, recimo, da bude. Ali sa nekim prijateljima zaista ne možemo, zbog obaveza i tako dalje, da smo toliko u kontaktu. Ali kontakt je nešto što je indikator da li smo mi zaista prijatelji ili nismo. I naredna stvar jeste vezana sa ovom prethodom, da li odgovaraju na tvoje poruke u kratkom vremenskom periodu. Znači, tvoj dobar prijatelj neće da te sinuje i 5 ili 10 sati da ti ne odgovara. Znači, ako si takva ličnost, ako to radiš tvojim prijateljima, znaj da ti nisi pravi prijatelj. Eto, izvinite ako sam nekog uvredio, ali dobri prijatelji odgovaraju svojim prijateljima na poruku odmah. Amen? Amen, ajmo malo glasnije, amen. Amen. Jel želimo da nam ljudi odgovaraju odmah ili uživamo to da nas drže u neizvesnosti? Znate, pošalješ poruku šta ima ili kako si i sad taj tvoj najbolji prijatelj ne odgovori do sutra i sutra ti odgovori dobro. Znači, to može neko da mi radi, ali taj više nije na mojoj listi. Znači, ispao je sa liste najboljih prijatelja. Ne zato što sam ga ja izbacio, nego njegov stav prema meni je takav da ga definiše da nismo više takvi prijatelji. Tako da, ovo su neke moderne metode kako možemo da saznamo da li smo dobri prijatelji ili nismo, ali to se poznaje po razno raznim ostalim stvarima. Jedna jako bitna stvar je dobri prijatelji se ne naljute lako. Znači, ljutnja je nešto što nema među dobrim prijateljima. U stvari ima, nazovete, kažete u lice sve i onda kaže kad se vidimo. Pa danas se vidimo, treba da se vidimo. Tako da, evo, to su neke odlike dobrih prijatelja koje treba da gradimo i da postanemo. Ajde da se vratimo na ono malo Five Guys. Malo sam ja pretraživao kako je nastao taj restoran i to je po vlasnicu su imali četiri sina i posle su dobili petog, tako da i ono što je odlika tog restorana jeste da oni svi još uvek rade zajedno. Znači, dobri prijatelji treba da budu dobri u uspehu. Znači, to je naš mentalitet ovde u Srbiji, ovo zapamtite da je tako. Dok ide teško, dok se stvara, dok su problemi, tada je prijateljstvo jako. A kad krene uspeh, tada se lome prijateljstvo. Ja ne znam zašto smo takvi, ali takvi smo. Znači, to mislim da ne postoji nigdje toliko izraženo kao u Srbiji, barem ja nisam vidio. Znači, mi kao prijatelji ne znamo da se radujemo zajedničkom uspehu. Mi se posvađamo, podelimo se i svako na svoju stranu. I onda od toga prijateljstva nema svakako niko ništa, a najmanje crkva. Znači, crkva treba da bude od članova dobrih prijatelja. Znači, mi treba da budemo i nanovorođeni, ali treba da budemo i dobri prijatelji. I to prijateljstvo se svakako gradi kroz uticaj. Evo imamo naredni slajd. Isusovi najbolji prijatelji. Možemo da vidimo i to ste često puta slušali. Ja nekako ovo izučavanje toliko ne koristim citate, zato što tu su i ostala braća koje će to, verujem, potvrditi, ali nekako kroz praktičan primjer da pogledamo da je Isus imao najmanje 12 učenika koji su oko 3 godine bili svi zajedno. Znači, oni su zajedno jeli, zajedno su spavali, zajedno su se verovatno i šalili,
zajedno su neke informacije delili, jer mi toliko malo imamo o tom razdoblju Isusovog života na ovoj zemlji opisano, koliko se to stvarno zaista zbilo. Pazite, oni su bili 24 sata zajedno. Znači, sigurno se nekad neko i razboleo, sigurno se i povredio, sigurno je neko nekome i umro, pa je i morao da ga ohrabri neko. Mislim, to su bili bezbroj stvari. Mi ne znamo da li se možda u to vreme neko nije ni oženio. I ja ne znam, dosta stvari o tome i ne piše. Ali ono što možemo da vidimo da Isus Hrist često puta izdvajao troje ili trojicu učenika, to je Petar, Jakov i Jovan, između tih 12. Pored tih je imao, Biblija kaže, i 70-oricu. Znači, bio je to još širi krug. Pa pored toga bio sigurno još veći krug. Čini mi se tamo u Korinćanima piše 500 braće da je upisano, koji su još uvijek živi dok je pisao apostol Pavle tu poslanicu. Znači, probuđenje je bilo veliko, puno ljudi je bilo sa Hristom. Hrist je nahranio na hiljade ljudi i jednostavno ti ljudi su njega poznavali. Ali Isus Hrist nije imao sve te ljude za najbliže prijatelje. Čak od 12-orice on je izdvojio samo ovu trojicu. I možemo da vidimo ono što njih karakterisalo, da su bili nanovorođeni, da su bili sličnih godina, da su bili isti pol i da su bili u službi i u kontaktu svi. Oni svakako nisu razmenjivali poruke, jer u to vreme nije bilo moguće, samo pismonoša ako je nosio. Ali ove stvari su imali svi zajedničke, ova trojica i Isus Hrist. Možemo da vidimo, Biblija spominje da se družio još sa Lazarom. Znate da piše da je bio njegov prijatelj. Za Martu i Mariju ne kaže da je bio, da su bile prijateljice od Hrista. Iako su bili vjerovatno dobri zato što je Hrist odlazio do njihovi kuće, ali je bio prijatelj sa Lazarom. I možemo da vidimo da Isus Hrist nije imao puno jako dobrih prijatelja. Možemo ovako da sagledam, možda četvor, možda malo više. Ne traži ni ti puno prijatelja. Znači, ako Isus Hrist nije tražio 20 najbližih prijatelja, 20 saratnika, pa neku komisiju, pa neki odbor i tako dalje, ne traži ni ti. Znači, ali treba da imaš bliske prijatelje. Treba da imaš prijatelje koje imaju odlike ono što smo napomenuli i to su ljudi koji si zapisao i treba da razvijaš to prijateljstvo. Ajmo sljedeći slajd. Ovo je pitanje koje često mi kažemo da smo mi dobri, ali smo u lošem društvu. Ovo je neodrživo na duže staze. Znači, možda budeš ti dobar u lošem društvu, ali šta će biti rezultat takvog odnosa? Pod A, postaću takav i ja. Znači, i ja ću postati zao ili loš kao što je moje društvo. To je sigurno. Pod B, promenit ću društvo. Znači, ili ću postati ja takav u kakvom sam društvu, ili ću promeniti društvo. Ili pod C, nema pod C. Znači, ako sam ja dobar, a u lošem društvu, što je obično izgovor, zašto ja nemam puno dobrih prijatelja? Zašto ja ne mogu da napišem 5 imena koji su mi zaista prijatelji prema onoj klasifikaciji koju smo naveli, odlike koje imaju da su nanovorođeni itd. To je zato što ja jesam dobar, ali mi je društvo pogrešno. E sad, ako jesi dobar, pre ili kasnije postaćeš i ti zao. To zapamti. Druga alternativa jeste, i to je jedina moguća izlazna alternativa, jeste da promenim društvo. Znači, ti nisi obavezan da budeš deo svakog društva. Pa makar bilo iz moje zajednice. Znači, ja imam ljude u našoj zajednici kojima jesam pastor, ali nisam dobar prijatelj sa njima. Ja ih ne mrzim, ne smatram da oni mene mrze, ali jednostavno nemamo te odlike koje su potrebne, neophodne, da budemo dobri prijatelji. Evo prva stvar, na primjer, ako je neka starija sestra udovica od 70 godina. Ja ne mogu nikako da budem najbolji prijatelj zato što nemam ni jednu zajedničku temu. Razumete? Ili ako je neko mnogo mlađi od mene, ako ima neko 12 godina. Ne mogu da budem najbolji prijatelj zato što nas ne vezuje ideje ni
malte ne ništa, sem toga što smo zajedno u istoj zajednici i slušamo iste pesme i pevamo iste pesme. I tako dalje, nekad i ove karakteristike nisu različite, a opet nismo najbolji prijatelji. I ja tu ne vidim ništa loše. Mi nismo neprijatelji, mi se ne mrzimo, ali nismo prijatelji. Jer imamo različit na pogled na život. Sad, idemo dalje. Odlike lošeg društva. Ako ti je dobar prijatelj, čovjek ili žena koja kaže, nebitno šta kaže Biblija, mislim da je pogrešan tvoj najbolji prijatelj. Opet kažem, ne da postane da budeš neprijatelj, ali Biblija je tvoj kompas za tvoj život. Biblija je sve za tebe. I ako za tvog najboljeg prijatelja Biblija ništa ne znači, onda vi nećete dugo biti prijatelji. Ovo je jedan razlog zašto mi kao zajednica, odnosno ja tako verujem da nanovorođeni ljudi trebaju da stupaju u brak samo sa nanovorođenima. Ima primjera i u prošlosti, i u daljoj i bliže, da su recimo ljudi iz crkve oženili neku devojku, brat je oženio recimo ne iz crkve ili devojka se udala za nevernika. I onda je pitanje, pa da li je to baš biblijski pogrešno? Vidite, ako želimo iskreno da temeljimo od reči do reči, ne možemo baš da nađemo da je to potpuno pogrešno. Što ne otvara vrata, ali evo ti prva stvar, odlika lošeg društva. Jer vi kad stupite u brak, vi u stvari formirate sebi najboljeg prijatelja za ceo život. I ako sad tebi što je najvažnije, tvom bračnom drugu uopšte nije bitno, kako ćeš ti da formiraš dobro društvo? Kako ćeš ti da vrši uticaj zajedno sa svojim bračnim drugom na ovaj svet, ako za njega ili nju to je nebitno? Znači, nemojte me pogrešno shvatiti. Vi kad stupate u brak, postajete jedno telo. Svakako, nemojte ni tražiti van nešto što nije za vas. Gdje smo slušali ono propaj Čopi Higar? U Rumuniji. Jan Pikova. Se sjećate? Nikola se sjeća. Ok. Olako izostavljanje crkvenih aktivnosti. Znači, ako želiš ti da pohađaš redovno na službe, onda i tvoji prijatelji bi trebali da budu takvi. Znači, u svakoj crkvi imate tri vrste članova. Jedna grupa ljudi je grupa ljudi koji redovno dolaze na sve aktivnosti, sve službe. I ako neko od njih ne dođe, vi se odmah pitate gdje, da li je bolestan, da li je otputo i tako dalje. Druga grupa ljudi jeste ona je uglavnom najmanje brojna. To je uglavnom dolaze, ali niste sigurni kad dolazi i kad ne dolazi. I treća grupa ljudi koje znate da oni sredom ne dolaze. Ili nedeljom prepodne ne dolaze. Jel imamo takvu grupu ovdje? Ako imamo, onda ćemo postati ona prva grupa, jel tako? Znači, mi treba da dolazimo na sve aktivnosti, sve službe, da imamo tu želju i taj stav da sve je to za nas, ali ako ovako izostavlja tvoj prijatelj službe, onda mislim da vrši uticaj koji je pogrešan na tvoj duhovni život. Treća stvar, briga pre svega samo za sebe. Znači, ako tvoji dobri prijatelji imaju brigu samo za sebe, taj uticaj će pre ili kasnije preći na tebe, a to nije volja Božja. Naredna stvar, odsustvo praštanja. Ovo je jako veliki problem. Ako su nam prijatelji koji se naljute i treba im barem jedno dve nedelje da se odljute i da oproste, to nije dobro prijateljstvo. Znači, taj uticaj je pogrešan. Ako sam ja takav, pazite, ljutnja dođe. I mi smo ljudi koji se naljutimo i neka nas iznerviraju neke banalne i bezvezne stvari, ali ako se naljutimo i ne znamo da oprostimo, jako brzo, tu treba da rastemo. Ako su nam takvi prijatelji, ako neće oni da se menjaju, onda bolje menjamo prijatelje. Mi treba da budemo u konstantnom praštanju. Ne treba da živimo u ljutni, nego da praštamo non stop. Mržnja, osveta, ogovaranje i tako dalje, što kaže da je to su dela, to sve je odlika lošeg društva i to društvo će nas upropastiti ako ne promenimo društvo. Idemo sljedeći slajd.
dva principa kako da rešimo ove probleme i kako da uzdignemo taj uticaj na bolji nivo, jeste prva stvar da počnemo od sebe. Znači, i ovo je životni princip koji možete da upotrebite uvek i svuda. Znači, da krenem od sebe. I to je najbolje. Znači, počnemo od sebe. Znate, kad je gospod govorio, kad je tražio slugu, odnosno Davida, kaže, čovjek gleda na spoljašnost, a gospod gleda na srce. Primetimo ovu stvar. Mi obično kažemo, gospod gleda na srce. To jeste istina i to je najvažnije. Ali nemojmo da zaboravimo da mi gledamo na spoljašnost. I često puta mi biramo prijatelje na osnovu spoljašnosti. Ja ne smatram samo spoljašnost ono što vidimo fizički, a ono kako on formira ta, da kažem, devojka ili momak, kako formira sebe, recimo, na društvenim mrežama ili u nekoj službi ili nekako, što mi vidimo, što je taj uticaj, mi na to gledamo i to je naš problem. Znači, obično taj deo ume da zavara nas. Mi treba da gledamo na srce i zato je stvar da počnemo od sebe. I druga stvar, okruži sebe ljudima kako bi želeo biti. Znači, ako želim da budem muzičar, ja ću biti u društvu sa muzičarima, sa grupom za slavljenje. Možda me neće odmah pozvati da budem deo tog tima za slavljenje, ali ja ću se nekako uvijek namestiti da budem u tom društvu. Znate, ako nekog interesuje fudbal, evo moj sin već je pogledao, do sad je gledao telefon, i ako je neko oko fudbala, on će biti tamo. On se okružuje ljudima na osnovu onog što ga interesuje. Okružujemo se ljudima onakvim kakvim želimo da budemo. Znači, ako želiš da budeš propovednik, gradi najbolje odnose sa propovednicima. Tu možeš malo da izostaviš razlike u godinama. Znači, ima mjesta, ima vreme. Znači, nemoj ako je omladina svuda se druži, da ti sad odeš sa nekim bratom koji je stariji 75 godina, pa sednete gore na... Pa, brate, kako ti smatraš ovo i tako dalje. Ima i to mjesto, ali kad je omladina, budi sa omladinom. Ako želiš da budeš propovednik, druži sa propovednicima. Ako želiš da budeš najbolji propovednik, druži sa najboljim propovednicima. Izgradi s njima makar Facebook prijateljstvo. Da oni vrše na tebe uticaj. Jer kako su oni izgrađeni, tako ćeš i ti biti izgrađen ako se budeš družio sa njima. Znači, okruži sebe ljudima kakav bi želeo biti. Idemo sljedeći slajd. Kako da počnemo od sebe? Evo prva stvar. Kako drugi utiču na mene, slično ja utičem na njih. To sam i rekao na početku i taj obostran uticaj jeste neminovan. Biće ljudi kojima se neću dopadati i to je potpuno ok. Znači, i sad ja dok izučavam, ima neki kojima se ovo ne dopada. Dobro, danas nema. Ali kad propovedaš, ili sviraš, ili svedočiš, ili šta god, imaš uvek ljudi koji jednostavno te negotivi. Mi kao hrišćani treba da imamo tu toleranciju da to toliko ne dolazi u izražaj. Jer je to prirodno. Znači, ni Hrista nisu svi volili. Znači, čak su ljudi bili koji su ga mrzeli. To mi znamo. Pravi su ga razapeli. Tako da nemoj da se puno opterećuješ u vezi toga da ima ljudi koji te ne vole, kojima nisi ok. To je tako i ne možeš da promeniš. Znači, zato krećemo od sebe da se mi menjamo. Radimo na sebi konstantno i rastimo u Gospodu. Uvek ima prostora da izrasteš. Moja je želja da današnje izučavanje bude kvalitetnije nego što sam izučavao prošle godine. A ako me pozovu naredne godine, ako bude ovdje još kamp i crkva će biti, ja želim da malo poraste, da budem bolji učitelj, čovjek, brat i tako dalje. Znači, konstantno da rastem. I sve do Gospod Isus Hrist ne dođe da imam taj rast koji je vidan rast. Znači, nikad ne želim da se zadovoljim, dobro je ovo kako jeste, kad bi svi bili kao ja i tako dalje. To su pitanje, to su pogrešna pitanja. Mi treba da rastemo i da imamo želju, tu tendenciju da rastemo konstantno, znači stalno, i da rastemo u Gospodu. Znači, kako da počnemo od sebe? Pod jedan, pazi na sebe. Znači, obrati pažnju na sve detalje
kako vodiš svoj život. Druga stvar, čuvaj se. Čuvaj se kako deluješ, recimo, na društvenim mrežama. To je jako važno. Pogotovo u vašoj generaciji, vi vidite ono što neko postavi u trenovka, za 3 sekunde, ako postavi, već to nešto radi u vašim istima i u svima, ali pogotovo u vašoj generaciji. Čuvajte se, budite pažljivi u tim stvarima. A treća stvar, pazi šta govoriš. Znači, ne samo verbalno dok izgovaraš, ali generalno i ovaj što pišeš i komentarišeš i tako dalje. Neke komentare, neke izjave koje kažemo, ljudi koji slušaju ili primete, neke će zapamtiti za čitav život. I za 50 godina oni će se sjećati, i vi ćete se sjetiti neke stvari koje je neko rekao kad budete imali puno godina. Znači, to je normalno. Znači, pazite šta govorite, pogotovo kao hrišćani. Znači, mi utičemo i kad govorimo i kad ne govorimo. Obrati pažnju na tvoje stavove. Znači, koji stavove ti zastupaš i koje odobravaš. Pogotovo, kažem, na društvenim mrežama, ali i ovako. Obrati pažnju na zle navike. Recimo, jedna navika koju puno ljudi imaju da kasne. Jer ima tu neko takav, sem moje ćerke. Znači, to je navika. Ima nekad kad ne stigneš, ali ovaj, zle navike treba da gradimo da pređu u dobre navike. Znači, to je način kako ti počinješ od sebe. Obrati pažnju na svoj karakter. E, karakter je možda sve ovo zajedno u jednom paketu. Još dosta toga, ali ovaj, karakter je nešto što se gradi godinama. Mi jesmo i različito stvoreni i imamo neke temperamente i tako dalje koje su naše lične odlike, ali to može sve da se nekako vodi duhom gospodnim i treba. I čuvajte se đavoljeg najjačeg oružja, a to je uvreda. Znači, uvreda je nešto što đavo jako kvalitetno zna da ubaci u naš život i da nas veže sa tom uvredom. I ljudi moji, toliko gubimo kad se uvredimo, da to je nenormalno. To ne može da se sračuna ni na koji način. Uvređen čovjek je čovjek koji jako teško sa njim je raditi i najgore što ta uvreda izjeda pre svega njega samoga. Ako si uvređen na nešto i pogotovo na nekoga, budi siguran da najviše što šteti tebi lično. Znači, jeste šteti i drugima, ali uvreda je nešto što đavo ubaci od nas i to treba da radimo na sebi, da izbacimo svaku uvredu. Život nije fair, ali ovaj, to nije pitanje da li fair ili nije. Gospod Isus Hrist jeste fair. Amen? Amen. Hvala. Idemo sljedeći slajd. Okruži sebe, to je ta druga stvar, okruži sebe ljudima kakav bi želeo biti. Evo, možemo da vidimo da Isus se susretao sa puno grešnim ljudima koji su bili u raznim nevoljama, ali nije sa njima boravio najviše vremena. Znate, ona Samarijanka koja je bila tamo kod onog bunara, Isus je rekao neke stvari koje je promenilo njen život u potpunosti, ali ne nalazimo da su oni izgradili najbolji prijateljski odnos. Možda bi i ova žena želela da ima najbolji odnos. Ja znam da svako kog je Isus promenio njegov život, da je svako želeo da ima najbolji odnos. Ali Isus nije izgradio sa ostalim ljudima najbolji mogući odnos. On je prvo uzeo ono što smo uzeli mi kao odlike kvalitetnog i dobrog drugarstva, prijateljstva i tako je gradio taj odnos. I najviše je boravio sa svojim učenicima. Evo, možemo da vidimo jedan poznati odeljak u Jovane 6. glavi. Tada su ga mnogi učenici napustili i nisu više išli za njim. Znači, nemoj da plačeš ako te je neko ostavio. Mislim, kao prijatelja. Ovaj, to su i Hristu uradili. Znači, nemoj da te to toliko slomi, da padneš u depresiju. Jer, pazite, ovaj, međuljudski odnos je nešto najuzvišenije koje vrednost na ovoj zemlji. I ovaj, eto, sad ću malo da odemo teme, imamo par minuta još. Postoji neka studija, sad ne znam tačno koliko godina, ali čini mi se više od 80 godina da su istraživali, sad da li Cambridge ili tako neki univerzitet koji je poznati svjetski, na hiljade ljudi.
i razne razne okolnosti i istraživali su šta čini život najkvalitetniji ili šta je najveća vrednost. I sad, u tom istraživanju su bili nekoliko generacija, znači otac pa sin pa un, posle puno godina i sve je to zapisivano. Nedavno sam slušao tu analizu i tu objavu i sad normalno ide tu zdravlje, ide tu materijalan položaj, ide tu društveni status, ide tu razno razne okolnosti, ekonomsko uređenje države, gde živiš, pa da li živiš na selu, da li živiš u gradu i tako dalje. Sve te stvari imaju uticaj, a najveći uticaj da čovjek ima najkvalitetniji život jeste međuljudski odnosi. I zamislite koja je to vrednost ako imaš 5 prijatelja koji su ti pravi prijatelji. Ti odnosi, tvoj život čine da budeš srećan, da imaš najveću vrednost. Vrednost koju ne možeš sa parama da kupiš. Znači, mogu da ti budu dobri prijatelji, bogati i siromašni, to ne menja stvar. Ali da li su oni istinski pravi prijatelji? E, to menja stvar. Znači, traži prijatelje, budi prijatelj, ali nemoj da se razočaraš sa ljudima koji neće da budu tvoji prijatelji. Znači, ni Isus Hrist nije po svaku cenu tražio da svi mu budu dobri prijatelji. Evo ovaj odeljak. Kad su ovi napustili Hrista, kaže, zato je Isus upitao 12-oricu, to su bili već bliži njegovi prijatelji, da nećete i vi da odete. Odgovori mu Simon Petar, Gospode, kome da odemo, ti imaš reč večnog života. Mi smo uvereni i znamo da si ti sveti Boži poslanik. Isus im reče, nisam li baš ja izabrao vas 12-oricu, a ipak jedan od vas je đavo. Znači, on je u tom međuljudskim odnosima prepoznao i đavo. Isus je ovo rekao misleći na Judu, Simona Iškarijski i tako dalje, ali ono što je Isus Hrist ovdje uradio, nije plakao, ovi prijatelji su me ostavili. Znači, nije lako ako te ostavi prijatelj. Svako prijateljstvo kad se lomi nije jednostavno, pogotovo ako si bio iskren u namerama, što kažu za ljubav je potrebno dvoje, ako s tvoje strane je bilo, to je najiskrenije namera da budeš dobar prijatelj, i ako druga strana neće, ne može da promeniš ako neće. I nemoj da se razočaravaš zbog toga. Ali gradi ono što možeš, ono gdje jeste. Isus Hrist je nastavio gradnju sa 12-oricom. I onda je spalo samo na 11-oricu. I gradio je to prijateljstvo i održavao je. Ali to prijateljstvo bilo potpuno otvoreno i transparentno. Isus im je dokazao da njemu oni znače. Ali ako neće, naći će koji hoće. I čuo sam jedno svjedočanstvo jednog pastora koji se žalio Gospodu i jednostavno razmišljao kako će da vodi tu zajednicu i tako dalje sa ljudima. Znate, u svakoj zajednici ima istih ljudi, znači ima i dobrih i manje dobrih ljudi. Mi smo ljudi, bez obzira možemo da odemo u bilo koju crkvenu zajednicu, uvek ćemo naći ljude koje volimo, koje ne volimo, koje nam se dopadaju. Sad negdje je to većina takva, negdje ovakva. Ne kažem da su sve zajednice iste, ali ljudi smo ljudi. Pastor se žalio i Bog mu je objavio i kaže, ne brini, neke ljude ću da sklonim, a dovešću druge ljude. I to je dobra stvar kod našeg Gospoda Isusa Hrista. Ako radimo za Gospoda, ne brinimo ako neke ljude iskloni. Jer Bog gradi crkvu, Bog gradi zajednice. Mi treba samo da se uključimo u tu gradnju kroz naš uticaj koji nama Gospod dao kroz ove stvari koje govorimo. Znači, okružimo sebe ljudima kakvi bi želeli mi da budemo. Možda naredni slajd. Prijateljstvo se gradi, taj uticaj se gradi. Neke vrste uticaja vi još nemate, zato što niste u određenoj životnoj dobi. Imate neke druge koje tamo gdje ćete doći, u to vreme nećete više imati ovo što sad imate. Ali nemojte da zaboravite da taj uticaj moramo da gradimo. To prijateljstvo, taj odnos, to nije nešto što postane kroz jedan događaj. To se gradi. I to se i održava i neguje, kao i sve na ovom svijetu. Znači, druga stvar, budi spreman da uloži napor u održavanje prijateljstva. Ako želiš da imaš dobar uticaj, dobru sredinu, budi spreman da podneseš žrtvu.
Znači, nekad ćete ti prijatelji toliko iznervirati, i na kraju ćete pozvati, ej, izvini, ali bi došao da mi pomogneš ovo nešto. Sigurno ne bi došao, sigurno bi ga odbacio, ali želiš da izgradiš prijateljstvo. I zato odeš. I to je neka cena koju treba da platiš. Znači, ili ćeš postati zao kao što je i tvoje društvo koje kaže da je loše, ali ti si dobar, ili ćeš promijeniti društvo. Znači, nema treće. Ne skrivaj radost koja proizilazi iz prijateljstva. E, ovo je nešto na čemu mi svi treba da radimo. Da, treba da se radujemo našem prijateljstvu. Nemoj da puno, ajde da kažemo, glumimo nekada. Pa da nisam te primetio, pa izvini, pa uređen sam i tako dalje. Raduj se sa prijateljima. Budi radostan što vidiš nekoga. Budi radostan što je neko bolji od tebe. Jer ako je on bolji od tebe, a ti si dobar prijatelj, on će povući tebe ka tom nivou. Znači i ti ćeš postati bolji. Znači okruži sebe boljima od sebe i nemoj da budeš ljubomoran na boljih od tebe, nego rasti u tim stvarima. I ti ćeš jednog dana postati bolji i onda ćeš da povučeš nekog narednog i tako to funkcioniše. Znači, to je prijateljstvo koje se gradi. I na kraju još jedna izreka koju je rekao jedan poznati propovednik. Izađem da tražim prijatelja, a nisam ni jednoga našao. Znači, to je realnost koja često u našem životu ima. Kaže, onda sam pokušao ja biti prijatelj. I našao sam mnoštvo. Znači, to što ti tražiš prijatelja, to traži i tvoj budući prijatelj. I onda postanimo mi prijatelji. Znači, postanimo mi ono što želimo da ljudi postanu nama i onda će puno stvari, pazite, puno stvari da idu mnogo, mnogo bolje. I ja sam siguran kroz prijateljstvo, kroz taj zdrav međuljudski odnos, da crkva može da eksplodira. Znači, evo, podelit ću još jednu misao na kraju koju sam pročitao, verovatno neko i od vas je pročitao na Instagramu. Kaže, došao čovjek u crkvu i tamo je, da mu je zazvonio telefon i on sav se uznemirio, pogleda tamo možda pastor ili vodeći, šta ti tu svira telefon, piše da isključi telefon. Ova bila starija neka sestra nervozna, ova što ga dovela isto, šta mu svira telefon, i ovo je sav onako potrešen, čeka samo da se služba završi, izađe sa u depresiji i onda popodne ode u kafić. I sedne za šank i tamo mu konobar donese piće, on prospe to piće, slučajno. I skoči, izvini, konobar, ne, nema problema, sad ću ja to da prebrišem. Dođe šef tog restorana, počne da se izvinja, ništa, u redu je sve, to se dešava, dođe još neko što sedi do nje, kaže, evo sedi do nas, tu nije, tu je suvo, i tako dalje. Šta mislite, gdje će sljedeći dan čovjek da ode? Tamo gdje će biti prihvaćen. Znate, kad odete da kupite sladoled u Padini, kod Jackie, on je uvijek raspoložen. Tako. Pa gdje si Širka, sedi ovdje, ne znam ni moje ime, ali znam da sam Širka. Sedi još kako mali, ali igra futbol, nađe temu. A on u meni vidi već 500 dinara. Ali dođemo recimo u crkvu i ja... Znate, to je već teško. Mi prepoznamo da li nas neko voli, da li smo dobro došli ili nismo. Znači, kod Jackie-a smo svi dobro došli. Kod Jackie-a smo svi braći i sestre. Ljubo, sedi do mene, nemoj da se preka. U crkvi, dobro, tamo je ono, braći tu. E, to je to što treba da radimo, tako. Ima šanse od nas da to postane. Ajmo sad da vidimo ko je napisao 5 imena. Ajmo ruke malo više da pročitamo. Dobro, jedno 30%. Ko je napisao, ko nije napisao nijedno ime? Ajde da budem iskren. Dobro, nisi napisao, ali verovatno imaš u glavi ko ti je prijatelj. Ali okej, nije ni to najvažnije. Bilo bi dobro da upišemo svojih 5 prijatelja i da postanemo mi uspješni prijatelji kao Five Guys.
Jel može to? Pa vidjet ćete kad se otvori restoran, pamtit ćete reći ti ovo što je ukusno, ali je skupo. Tako Natu. Ja i Natu kad sljedeći put se sretnemo u Parizu, mi ćemo opet da odemo u Five Guys. Slava Gospodu. Ajmo da ustanemo i da zahvalimo Gospodu.